Opere nikad dosta, dakle posle večerašnjeg koncerta zaista i sutra možete da uživate u jednoj predivnoj operskoj večeri. Baš tim povodom gost u studiju večeras nam je zamenica direktora muzičke škole i profesorica solo pevanja, gospođa Tamara Marković. Dobroveče i dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Dakle, sutra zaista jedno predivno opersko veče mladih solo pevača iz našeg grada, tačnije iz Vršca i iz Beograda. O čemu se radi? Tako je, to su mlade zvezde operske scene, mladi operski pevači, učenica Brigita Mesaroš koja završava 4. razred, maturira u muzičkoj školi u Subotici i jedan bariton iz Beograda, Nemanja Nikolić, koji opet završava muzičku školu Stanković u Beogradu, on je i malo stariji i on će nam doći kao gost. Biće gost na koncertu, pevaće i on 7 kompozicija, dakle jedan raznovrstan i zahtevan repertoar. Brigita takođe peva pesme i arije i on peva pesme, veliku ariju Onjegina iz opere Čajkovskog Jevgenij Onjegin. Biće, ja mislim, jako lepo, biće i italijanskih i španskih pesama i ruskih i romansi, i bit će starih majstora oratorijuma, sve ono što jedan ispit podrazumeva, a i jedan solistički koncert, odnosno jedan večernji koncert gde ćemo imati jednog soprana i jednog baritona. Dakle, kada su u pitanju dueti, takođe će ih sutra biti, dakle, publika će imati priliku i to da čuje, u pitanju je sala muzičke škole. Sada kada se ukombinuje ova dva glasa, dakle, znamo da je Brigita ovde u Subotici, on u Beogradu, kako se to uspeli da uvežbaju i da li to uopšte može tako? To je iznenađenje i za nas, i za njih, i za publiku. Jeste, to će biti jedan Mozartov duet iz opere Don Giovanni, Don Juan, duet Cerline i Don Juana, to je jedna čuvena numera. Pa eto, vidjet ćemo sutra kako će to ispasti. To je ovako malo, kako da kažem, više namenjeno profesionalcima koji imaju malo vremena, odnosno kratku jednu probu i nastup, ali ja mislim da će oni to uspeti i da će i to ispasti kako treba na kraju koncerta. To je kao šlag na tortu, to je u stvari jedno iznenađenje za publiku, više manje jedan duet na kraju koncerta. Da li je ovo zaista u pravom smislu za njih neki prvi ispit pred nekom većom publikom ili ne? Oni su dosta nastupali, jedan i drugi, i Nemanja je imao skoro koncerte i u Lazarevcu i u Beogradu, pevao je po 14 kompozicija, zaista impresivno. Brigita je nastupala jako mnogo u toku 4-godišnjeg školovanja u Subotici, ona je inače rodom iz Vršca, ali eto, sve vreme školovanja ovde vredna je bila i dobra je učenica i perspektivna je, talentovana je, puno smo je angažovali, bila je zastupljena zaista na raznim koncertima, seminarima, svečanostima različitog karaktera. I evo, sada je prilika da je publika čuje i u formi jednog celovečernjeg koncerta solističkog gde će se predstaviti sa više kompozicija. Dakle, na tim nastupima je izvodila po 2 kompozicije ili 2 dueta ili jednu ariju ili nešto tako. Evo, sada ćemo je malo duže slušati. Nadam se da će se okupiti naša subotička publika i da će podržati u tome. Šta to znači za jednog mladog solo pevača kada ima jedno čitavo veče za nekako svoju promociju, to je za sebe? Pa sigurno da ima mogućnosti da se prikaže u najboljem svetlu, da pokaže sve svoje kvalitete, poznavanje stilova, jezika, interpretacije, da njen glas dođe do izražaja, mada nedavno je ona završila i prvi deo diplomskog ispita u Velikoj većnici Gradske kuće, gde je sa orkestrom pevala jednu vrlo zahtevnu, tešku Verdijevu ariju Elene iz opere Sicilijanske večeri, i publika je gromoglasno reagovala. To je bio jedan frenetičan aplauz zaista na kraju, jer to je jedna vrlo teška arija koju je ona izvela jako dobro i u Subotici, i u Kupusini, i u Srbobranu. Za Novu godinu, kao novogodišnji koncert, smo išli u Bačku Topolu, Sentu, Čoku, Suboticu, gde je takođe pevala Tiha noć sa orkestrom, i kažem vam, dosta je nastupala, ali evo, ovo je kruna nekog našeg zajedničkog rada i nastavlja dalje u nekom drugom gradu gde postoji muzička akademija. Kada je u pitanju muzička akademija, dakle, vi kao profesorica solo pevanja, šta možete da kažete kao preporuku mladim ljudima koji odlaze korak dalje?
Pa, znate kako, ja im svima želim sve najbolje, ali mislim, i govoreći iz ličnog iskustva, da je dobro da se deca malo oprobaju i u inostranstvu. Ako imaju mogućnosti ili ako nekako nađu nekakvu mogućnost. Imali smo takvih slučajeva iz klase mog kolege profesora Tokodija. Učenik SG je našao preko interneta jednu akademiju, džez akademiju u Rotterdamu i otišao je tamo i sada uspešno studira. Tamo je sigurno jedan od najboljih učenika. On je završio klasičan odsek, a onda je upisao u Rotterdamu džez. Imamo slučajeve gde su nam učenici otišli na klasične instrumente, na klasične odseke u Budimpeštu, u Linz, u Prag, u Berlin. To su jako dobri učenici i oni treba da se oprobaju i u inostranstvu, a imamo i naravno slučajeve kada su ostali u zemlji, u Srbiji, kada su ovde upisali akademiju, kao što je slučaj sa jednim učenikom iz moje kamerne klase. Inače je klarinet završio u klasi uvaženog profesora Lazara Kondića, koji vrlo uspešno studije nastavio u Beogradu na Fakultetu muzičkih umetnosti i već svira u različitim ansamblima i kao solista i kao orkestarski muzičar i kao kamerni muzičar i njegova karijera ide u jako dobrom pravcu. Dakle, imamo primere i ovakve i onakve, i onih koji su ostali u zemlji i onih koji su otišli u inostranstvo i koji vredno rade i dobro napreduju. Nadam se da će to biti i Brigitin slučaj. Svakako da će biti. Evo, pošto je Nemanja iz Beograda, bariton iz Beograda, da li možemo nešto da kažemo i o njemu? Nemanja je malo stariji, on već studira na nekom drugom fakultetu i kao što je često slučaj da muškarci kasnije upišu solo pevanje, on je dakle sada završio 4. srednje u muzičkoj školi Stanković u klasi naše velike prijateljice i odlične profesorke Ljubice Bube Živković, koja će doći takođe sa njima. Doći će i njegova korepetitorka, odnosno pijaniskinja koja prati učenike u klasi Ljubice Živković, to je Slađana Gajić. Dakle, imat ćemo 3 gosta. Nemanja ima jako lep glas, vrlo je perspektivan i želi dalje da studira, da upiše muzičku akademiju. A profesorka Živković će nam onda sledećeg dana, tačnije 1. juna, držati master klas, jedan seminar u muzičkoj školi i celodnevni seminar za solo pevače, za mlade učenike i koji pohađaju našu školu. Evo, da vas iskoristim priliku da vas pitam i nešto vezano za prijemne ispite u muzičkoj školi. Dakle, počeli su ti dani? Počeli su, jeste, bliži se, to je krajem ove nedelje, imamo prijemne ispite, imamo kandidate i za srednju muzičku školu, tako da, evo, sad očekujemo u petak, imamo taj prvi prijemni ispit i tako dolaze nam kandidati, dolaze nam i u srednju školu, to se radujemo, eto da imamo i na odseku za solo pevanje, a opet kandidate za srednju školu, a mislim sve ovo što vi radite i uopšte sredstva za javno informisanje doprinosi tome da nam se deca javljaju, da imamo kandidate, da imamo nove generacije, da imamo zainteresovanu decu koja dolaze i koja upisuju muzičku školu i hvala vam na tome zaista što popularišete i na ovaj način muziku, učenje, sviranje, pevanje i eto i naš odsek solo pevanja. Da li deca dolaze sa određenom namerom kada je u pitanju sviranje nekog instrumenta, evo konkretno da znaju već da oni to žele, bez obzira da li možda im neki instrument bolje leži ili se sluša isključivo možda eventualno neki predlog samog profesora koji je tamo? Pa vidite, za osnovnu, za nižu muzičku školu, to je sigurno tako da možda i ne znaju definitivno, ali ovi kandidati, ova deca koja nam sada dolaze u petak, dakle, to su učenici koji su završili nižu muzičku školu ili 8-godišnje školovanje i dolaze kod nas u srednju školu, oni vrlo dobro znaju i šta žele da upišu i kod koga i oni su već bili na konsultacijama, imali smo dane otvorenih vrata, to ste propratili 2 puta ove godine i u februaru i u maju i učenici su nam se već javili, znamo ko će doći, očekujemo ih sa nestrpljenjem i nadam se da će se lepo predstaviti, položiti prijemni ispit i nastaviti školovanje u Subotici. Da li možemo da kažemo koliko će odeljenja biti otvoreno sledeće školske godine 2016-2017 pri muzičkoj školi? Uvek imamo po 2 odeljenja, jel te, imamo srpsko i mađarsko odeljenje, mi smo dvojezična škola, nastava se odvija na srpskom i na mađarskom jeziku, imamo A i B odeljenja, to je tako, prvo A, prvo B, drugo A, drugo B, tako do 4. srednje.
To je svakako nešto što ćemo još ispratiti nakon samog završetka školske godine. Šta je ono što očekuje muzičku školu? Dakle, da li zaista u pravom smislu odlazite na odmor ili će biti još nekih organizacionih večeri? Eto, baš sam to htjela da kažem, da dolazi odmor, dolazi dugo očekivani odmor, pa sigurno, znate šta, u toku godine smo imali zaista puno dešavanja. Imali smo i turneje sa orkestrom, imali smo i goste iz inostranstva, išli smo i mi u inostranstvo. Eto, prvi put smo bili u Mariboru, 5. maja je upravo Brigita Mesaroš nastupila u Mariboru u Sloveniji. To je prvi put da uspostavljamo saradnju sa jednom muzičkom školom u Sloveniji i vrlo se lepo predstavila slovenačkoj publici, imala je veliki uspeh. Nastavljamo saradnju sa Osijekom, naravno sa Segedinom, sa Budimpeštom, sa Kečkemetom, sa, rekla sam, Novim Sadom, sa Kragujevcem, sa raznim gradovima i zemljama i zaista je puno aktivnosti u toku godine. Imali smo i ekskurzije i studijske boravke, imali smo, kažem, takmičenja koja takođe iscrpe i kao kruna svega, naravno, ove godišnje ispite. Eto, danas je 4 sata trajao ispit iz kamerne muzike, preslušali smo mnogo kamernih grupa i zaista deca vredno rade, lepo sviraju, vole da zajedno muziciraju, a onda idemo svi na jedan zasluženi odmor. Svakako, nadam se da ćemo imati priliku još jednom da se vidimo do kraja i ove naše sezone. Hvala vam puno što ste bili moj gost. Hvala i vama na pozivu.